krene odmah put. Jeha, ja ti se sam, jeha. Potrčite! Kako je Gondić mačku ne radi već? Ajde jebo to, je! Evo ti sunce! Je! Vozi on lijepo. Vozi dobro. Nema mačka na terenu. A jebem ga propustira kurac, Marko, što radi ušli Dvije godine. godine ovaj ni dan. Viš da ovo nema sala ovdje. Što je tako tjak? Je! Gleda mačka. Gleda. Mira. Toga paliti ne mogu se reći. Stava kako pojem, brate. Posle stavati. Da. Sudi! Je! Još vozi taj mačka, znaš ništa. Nema ništa na terenu. Ej, fija! Bitno da ne se ne tuvika, ne krati. Ne mede. Surja, je! Da, nije da išlo pošto. Ej! Lako raspari i uzeti ovu jednu. Šta znaš? Probaj, idem gore na svoj njiv da gadne na ovi. Čekaj, će i probaj ga sam. Pa je da okruži. Gdje šta? Ne znam treba. Je, curi! Mi je šta u pijeni. To.